Velika mi je čast što sam deo operskog studija Srpskog narodnog pozorišta ove prve godine kada je zapravo operski studio i osnovan. I veoma sam zadovoljna svojim iskustvom tokom ovih godinu dana, posebno što mi je pružena ogromna prilika da nastupim kao solista u predstavi Evgenij Onjegin, koja je bila premijerno prikazana ove godine. To je za mene predstavljeno zaista ogromno iskustvo, zato što naš zanat i opersko izvođaštvo je nešto što se zaista uči na sceni. Iskreno, čast i privilegija mi je što sam član operskog studija Srpskog narodnog pozorišta, koji je eto prvi put ove sezone zaživeo. I nekako veoma sam ponosan na to, na energiju koja je zavladala u operskom studiju između samih kolega, između mentora i nas polaznika. I eto nekako došli smo do trenutka kada eto, treba i da nastupimo svi zajedno. Operski studio vodili smo ove godine maestro Kojić i ja. Naš korepetitor bio je Igor Dražić i bila je sjajna saradnja. Mladi ljudi su bili izuzetno vredni. Dosta toga smo, ja mislim, uspeli da uradimo, da napravimo, da namestimo. Iako svi oni su ili zaposleni ili su još uvek na akademiji, imaju puno obaveza, ali kažem, svi su bili, maksimalno su iskoristili svoje vreme, sve vreme koje im je dato u operskom studiju. Putem operskog studija sam uspeo da eto, dobijem isto priliku da učestvujem u projektu Evgenij Onjegin i da nastupim u ulozi gospodina Trikea, koja je bila izuzetno veliki izazov za mene i sama ta činjenica da je ta uloga malo i šaljiva, a opet i ljubavna, je za mene bio veliki izazov i onako bilo mi je veoma veliko zadovoljstvo da radim tu ulogu. Na koncertu operskog studija pevaću dve arije. Jedna je arija sa Fo iz istoimene opere, a druga je čuvena Habanera iz opere Carmen. Eto i dva bisera literature za mezzo sopran, ali vrlo kontrastne arije u smislu karaktera i emocija. I pored toga duet cveća iz opere Lakme, čuveni duet cveća, bez koga eto, jedan gala koncert ne bi mogao da prođe. Na koncertu ću pevati dve arije. Prva arija će biti Una furtiva lagrima iz Ljubavnog napitka, a druga arija će biti arija Cavaradossija iz Toske, E luce van le stele. Što se tiče programa za subotu, program je šaren. Za svakoga ima po nešto, od Gounoda preko Bizea do Verdija. Ima dosta arija, ima dueta i na kraju je šampanjac iz operete Slepi miš. I ovom prilikom bih želeo da pozovem sve ljude koji su zainteresovani da dođu i da vide eto, na čemu smo mi radili ovih godinu dana u okviru operskog studija Srpskog narodnog pozorišta. Hvala. Pozvala bih publiku da dođu na naš koncert i pogledaju to šta mladi operski umetnici imaju da im pokažu i pruže. Dobrodošli.